svakako je potrebna bolja saradnja. Mislim, generalno je jako bitno da što više ljudi priđe mesnoj zajednici. Znači, da radimo na popularizaciji mesne zajednice, da, opet kažem, da jednostavno da vide da je mesna zajednica živa. Kao što sam i na početku istakao da je jako bitno da ljudi dođu, da iskažu probleme, međutim je mesnoj zajednici Novo Malo je potreban dom. Mi jednostavno nemamo mesto gde bi se ljudi okupili. To jest nemamo mesto, da kažem, imamo jedno mesto okupljanja gde se ljudi vekovima okupljaju, to je taj naš park Krst. Od kako mesna zajednica postoji. Međutim, mi nemamo neki objekat, jednostavno mesna zajednica nema dom. Nemamo mesto gde bi ljudi došli da iskažu svoje probleme. Jedini vid komunikacije, da kažem, da skupimo taj veći broj ljudi, su manifestacije tog tipa, kao što je Krsna slava, kao što je zbor građana. Zato smo i odlučili da taj zbor građana bude na 6 meseci, kako bi jednostavno da je to neki adekvatan period gde bi moglo da se od strane građana da neka komunikacija ka mesnoj zajednici sa problemom, i da je adekvatan period od 6 meseci kako bi taj problem mogao da se reši, zavisi koje prirode. Znači, ako je to neka kapitalna investicija za grad, znači mi jednostavno sve ono što nam građani jednostavno daju kao informaciju, kao probleme, mi jednostavno filtriramo u gradsku upravu. I naravno zamolimo za adekvatnu pomoć, naravno koliko je u moći gradske uprave i lokalne samouprave. Što se tiče tog koncepta i poruke građanima mesne zajednice, ja opet kažem, poručujem ne samo građanima mesne zajednice Novo Malo, nego jednostavno svim građanima grada Pirota da se što više uključe u tom radu mesne zajednice. Da rad mesne zajednice mora biti transparentan prema svima. Da jednostavno samim tim udruživanjem, bez obzira na političku pripadnost, bez obzira na razne predrasude, jednostavno samim tim, ako svi budemo okupljeni oko istog cilja, mi ćemo taj cilj ostvariti. U to sam u potpunosti siguran. Tako i u Novoj Mali. Znači, jednostavno, što se tiče i tih izbora, samo bi se vratio na početak, mi smo bili okupljeni oko tog cilja, da budemo svi složni, da taj savet mesne zajednice bude savet svih građana Nove Male, opet kažem, bez obzira na političku pripadnost, na rasnu pripadnost, na bilo koju drugu, da jednostavno taj savet bude nešto što će ljudi prepoznati kao nešto što je dobro, kao nešto što je, kao što je maksimalno transparentno i kao nešto što jednostavno može biti u službi svim građanima, pre svega Nove Male, naravno i građanima Pirota.